Stidus. Crno. Da, dobro. Prošle nedelje pričali smo o muškarcima koje bi čarapi trebalo uz koje cipele da nose, odelo i tako dalje, kako da se usklade. A sada na red dođo smo mi žene, Marina. I sa divnim manekinkama iz agencije Select smo ovde, kao što se vidi. Lepše ne mogu biti. Da. Ja sad kod žena, za razliku od muškaraca, uvek moramo da pričamo prvo o trendovima, zato što žene uvek vole da prate modu i šta se to nosi. Ja sad neki najveći trend što se čarapa tiče su bele čarape. Ja sad, bele čarape mogu da izgledaju jako zanimljivo, onako kao barbika, da devojka izgleda u njima. Samo je bitno, ako vam noge baš nisu tako savršeno lepe i izvajene, nemojte da nosite bele čarape sa kratkim suknjama i haljinama, nego može sa nečim dugim, pa čisto da provire ispod. Pa zato što bela boja vizuelno širi i noge će vam izgledati krupnije. Tako da ako to želite da izbegnete, onda nemojte bele čarape. Ja bih samo dodala da stvarno sada nisam imala priliku da nosim ovako neke bele čarape, ali mi se ovaj stil mnogo sviđa, baš podseća neko na barbiku i baš je nekako devojački kao za moje godine. Lepo ti je. Jeste, mnogo mi se sviđa. Super, dobro. Da, ove druge kombinacije je sa ovim cipelama koje su sad baš u trendu, te cipele koje podsjećaju na muške, a u stvari su ženski modeli, i uz takve cipele nemojte da nosite neke debele čarape, pošto su one same po sebi, iako nisu na štiklu, elegantne su. Aha. Tako da birajte tanje čarape ili ove mrežaste, ne moraju da budu dugačke, mogu da budu neke do kolenice kao što su ove ovde, ili da nosite one kraće čarape kao što su ove neke, na primjer, gde se uopšte čarapa ne vidi. Ili tako, ili... I nazuvci tu. Naglavci, da. Naglavci. Naglavci, da. Poznati kao naglavci. Ovi naglavci su idealni za baletanke. Ana bi mogla da proba, jer u njima... ste u čarapi, ali se čarapa uopšte ne vidi, što je super, izgledate kao da ste bosi. E, to je dobro znati u stvari, koje te čarape idu ispod tih ili baletanki ili nekih drugih tako otvorenih cipela. Postoje ti naglavci koji su dublji, koji se koriste za ove neke dublje patike ili cipele, ali na baletanki bi stvarno ružno izgledalo da vam ovde vire cipele, da se vide, čarape, izvinjavam se, da se vide, tako da ovde se apsolutno ništa ne... Da, kao da je bosa noga. E sad, uz neku tamnu obuću, naravno, birajte i tamne te naglavke, ima u raznim bojama. Možeš samo da proba da vidimo isto kako izgleda. Evo, izvoli. To u slučaju da su crne baletanke. Da, u slučaju da su crne ili neka tamnija obuća, uvek je bolje da čarapa bude malo tamnija od same obuće. Da. Takođe ima i ovih nekih zanimljivih čarapa koje mogu da budu baš modni detalj i da izgledaju super na, ne znam, ove neke salonke ili neke jednostavne cipele. Šta je to? To su čarape koje se vezuju oko nogu, kao Rimljanke. Hoćeš da ti pomognem? Aha, može tu jedna peta mašnica. Peta je otvorena, a... Otvorena je peta, da. Može čak i za neku obuću sa otvorenom petom, ali može i za ove salonke, pa da imamo taj neki moment. To ovo je zanimljivo izgleda. Da, može jako lepo da izgleda. Odlično. Super. Čak i kada viri, ovako neka čarapa kad je lepo usklađena sa cipelom, stvarno može dobro da izgleda. Odlično. Da. Imamo i ove neke koje su takođe zanimljive. Kao za japanke. Da, za japanke. Pa to je pravilo, nepisano da se nikako ne nose sandale sa čarapama, ali pošto sada stvarno modni trendovi nalažu da može sve da se kombinuje, tako da može jako zanimljivo da izgleda, samo da se lepo koloristički uklopi. Da, da. To ide. Ovo je već, da, stvarno više modni detalj, zanimljivo. Da, baš mogu da budu pravi modni detalj čarape. Ha, slatko. Da. Svašta ćemo saznati. Ako nosite tu neku elegantnu garderobu, uvek birajte tanke čarape uz to, znači nemojte debele, samo uz neke patike, evo kao ja ovde, na primjer, ove neke debele čarape mogu uz šarene patike da je to sve usklađeno. Bele čarape uvek samo za patike i za tu sportsku obuću i, ne znam, ove
ove čarape koje u stvari liče na helanke sa čipkom isto mogu super da izgledaju, mada sve te čarape koje iseku nogu takođe vizualno skraćuju, tako da isključivo ako imate mršave noge to nosite. Ove čarape do kolenice su super za neke suknje ili haljine koje su ispod kolena, ali čak možete da ih nosite da malo bude neki seksi moment sa tankim ovim čarapama. Dobro. Da. I ove su elegantne i tanke. Super su ako hoćete malo da dobije neki tamni ton vaša noga, tako da ove možete... I to na pantalone možda. Da, može na pantalone i ove pantalone koje se sad nose 7 osmine ili 3 četvrt, odlične su ove čarape za to. Dobro. Eto. To je to. To je to. Hvala mnogo.